Generalno gledajući, nitko nije bio zadovoljen podacima o izlaznosti na EU izbore. Glasovi su se brojali na kapaljku, kraj nekih su stajale jednoznamenkaste brojke. Kako bi se ipak ugurali među evropske fotelje, koaliranje je većini bio imperativ. Kako je to izgledalo iza izbornih kulisa, pogledajte u idućoj priči. Gle, ovaj debakl sa Hrvatskom strankom mladih nezaposlenih umirovljenika nam nije trebao. Pa nije, da. Bolje da to stavimo za sebe i idemo na nešto zbiljnije, sigurnije. Predlažem Hrvatsku realističku stranku. Kaj da s njima koaliramo? Da, dobili su 15 glasova samo u Zagrebu, znači da imaju bar 40 u cijeloj zemlji. Da, ali on neće kraljevinu, kaj? Da, pa. Pa ko će biti kralj? Pa mogu ja, mislim nije prvo, hoćeš ti biti kralj? Pa ne, mislim, možeš ti biti kraj, meni nije beda ti budeš kraj. Iskazno. Da, ti si mi okej. Okay. Pa mislim, možeš ti, da. Mislim. A meni nije, mislim, mogu ja biti kraj, nije meni problem biti. Da, kaj sve jedno, sve jedno. Pa mislim, možda i oni imaju svog kralja već, kad imaju. Otkud njima kralj? Pa mislim, zato su osnovali stranku, pa valjda imaju i svog kralja. Pa mislim, ne bi bez veze u nazivu stranke stavili realistička. Pa dobro, ime HDZ demokratska, mislim, to ništa ne znači. A to je, da. Mene, znaš šta, možda me više muče ovi naši koalicijski partneri. Komunistička partija je Srb, kako će oni reagirati na kralja, znaš ono? Makar, otkad je komunistima doživotno vladar s neograničenim ovlastima bio problem? Mislim, je, da, znaš, ne moramo reći kralj, reći ćemo, ne znam, narodni vođa, veliki sin, nešto, znaš, mislim, nije to problem. Nije to, bravo, to si upravo, nije to, be, da, to si okej. Okay, pa glavu. Nevažećih listića 5,17%. Daj, nemoj mi ono. Da, ozbiljno, praksu prešli, praksu prešli. Ono, čeče. Mm-hmm. To je super. Pa da. Pa to ne mora zihati. Zihirica. Ne moramo se onda natezati ni s kraljevima, ni diktatorima, ni predsjednicima, ni s monarsima, ni sa Vucom, s nikim. Joj, Vuco, da, nemoj. Da. Ne, ovo je puno bolje, to je da, puno bolje. Ovo je puno bolje, idemo da. Na to, 100%. Da, idemo, ne. A kako ćemo je pokupiti? Pa niš, osnovat ćemo stranku nevažećih listića, kad Fino zbroje sve glasove, mi smo unutra, baš se zbriga, prešli smo prag. E, pa to si pravo, da mi smo unutra, onda je poslije ime kasno prigovarati, imamo imunitet, sorry, ja. Imamo, da, što je nas briga, da, to si pravo. Ovo je najbolje od svega kaj smo do sad smislili. Da, to bi nas moglo upeljati u sabor. Žao mi da se nismo sjetili toga prije ovih europarlamentarnih izbora. Kad smo bedasti, da. Sad bi već vi napobirali lovicu, kad smo blesali. Ono, barem 5% nepismenih HDZ-ovaca bi krivo zaokružilo. Ziher bi bili unutra. Daj mi reci, mi uđemo unutra, to se skupa, jer mi moramo imati neki program ili nešto. Ma daj, kajte kakav program, ono, glavno da svoje ljude pobacamo na pozicije, to je to. A je, a mislim da je to tako. A reci mi, kaj ćemo s gospodarstvom, ne? Pa, najbolje da sve rasprodamo, pa nek se drugi bakču, mislim, za kaj bi mi glavu razbijali s tim. A to ti nije loše, da. Sad bi mi još i s tim razbijali glavu, bez veze, ne. A šta ćemo, mislim, s nezaposlenima, to? Napravit ćemo nova radna mjesta, podići standard i omogućiti svima da žive od svoga rada. Evo ti super fora, znaš kaj, to bi mogli staviti onak čisto iz zajbanci. Mogli bi. Ne, ali ozbiljno ovoga, nek Hđ koalira sa strankom nevažećih listića, nezavisnom listom Siniše Vuce, rojalistima, Hrastom i HSLS-om, oni onak se svima koaliraju. E, to je to, to je onda to. I Zihri imamo većinu. Zihri smo unutra. Ili smo barem nas dvojica unutra. Ili barem nas dvojica. To je jedina bitna. Pa, da. Tak, to je, mislim, jedina bitna.